Dakle, reč je o troetažnom stanu, ali poenta kod ovog stana jeste ogroman dnevni boravak preko 50 kvadratnih metara gde ćete svakodnevno uživati. Ako ste se uplašili da je ovde reč o nekom dupleksu sa strmim stepenicama, ne, stanite, ovo nije takav stan. Stan čine ulazni hodnik, otvoren koncept dnevnog boravka sa trpezarijom, kuhinjom i kupatilu i to vam čini prvu etažu. Tu je još jedna terasa. Na etaži višoj od dnevnog boravka, odnosno par stepenika samo na sledećem nivou, nalaze se još dve sobe sa kupatilom, a skroz gornja etaža, odnosno taj najviši nivo, njega čini jedna soba i galerija.